Gospodine Nikoliću, dobar dan. Dobar dan. Ja bih vas zamolio, s obzirom da ste prvi put u našem studiju, da predstavite sebe i da predstavite svoju stranku koju predvodite. Pa, ja sam Slobodan Nikolić i osnivač sam Ruske stranke, isto sam predsednik Društva srpsko-ruskog prijateljstva, inače sam Šapčanin. Sa Rusijom sarađujem još od 1999. godine, uglavnom su to kulturni programi i humanitarni. Posle bombardovanja grupa dece je boravila u Rusiji u mojoj organizaciji. Posle toga su krenule razmene ansambala, onda svake godine organizujemo kulturnu koloniju. I 2013. godine, pošto sam izraženi rusofil i majka mi je bila nastavnik ruskog jezika, ja i moji saradnici rešili smo da oformimo partiju pod imenom Ruska stranka, zato što na ovim prostorima živi dosta potomaka belih Rusa koji su došli ovde u periodu 1918-1920. godine i ostavili značajan doprinos u razvoju Srbije. Zatim, dosta veliki broj novih Rusa ovde koji su došli po pitanju nekog biznisa i nastanili, imaju privremeno nastanjenje i ima jedan broj ruskih državljanki koje su zasnovale bračnu zajednicu sa našim momcima, naroče to je bilo najviše kad su naši građevinski radnici odlazili, a i sada odlaze u Rusiju. Ali činjenica je da je najveći broj rusofila u našoj partiji i mi smo je formirali i radimo na principu entuzijazma. Koliko vremena već postoji partija? Mi postojimo od juna 2013. i u tom delu smo uspeli, i pored izrazite medijske blokade, ja se zahvaljujem na gostovanju u ovom radiju, Pirotu, da izađemo na dvoje parlamentarnih izbora. Može se reći 2014. da su bili odmah blizu, tek smo se formirali, mi smo neiskusni. Tu smo uspeli da osvojimo negde oko 6.500 glasova, ali i to je bilo značajnije od drugih lista. Odmah prošle godine smo svoji blizu 14.000 i za 800 glasova nam je falilo da uđemo u parlament, znači imali smo napredak od 100%. Da Dveri i DSS nisu prošli, već je bio nama dodeljen mandat, bilo je to i na televiziji, i oni ponovljeni izbori su nas koštali u tom delu, što nama niko nije pomagao. Ako se sećate, ti izbori su ponovljeni na 15 mesta i nikom nisu trebali ti glasovi. Nije se menjao rezultat ni socijalistima, ni demokratama, ni radikalima, ni naprednjacima. U tom delu bi mi prošli, a verovatno bi Zukorlić izgubio mandat po toj nekoj preraspodeli. Ali šta je tu je, mi smo učestvovali na nekim lokalnim izborima, iako smo imali opstrukciju da nam opštinske izborne komisije nisu primale liste, kao nemamo pravo da učestvujemo, pošto mi idemo sa manjinskim cenzusom, registri smo kao stranka nacionalne manjine. Ali pored toga osvojili smo 15 odbornika u 12 opština. Što se tiče vašeg okruga, jedino smo nastupili u Babušnici, smo imali listu i tu imamo jednog odbornika, odnosno imali smo dva, ali nije uložena žalba za taj drugi mandat, tako da i taj nam je odbornik trenutno i potpredsednik Skupštine. Jeste u Pirotu učestvovali? U Pirotu nismo imali listu, jer naš poverenik tadašnji je bio u tom delu neozbiljan kada smo ga kontaktirali, danas ću, sutra ću i znate kako, za malu stranku, a to smo mi, vrlo je naporno kad su istog dana i republički i parlamentarni izbori, znate, i onda ne uspevamo da se organizujemo dovoljno i zbog nedostatka i sredstava. Iako smo mi ruska stranka, iza nas, mnogi će misliti da stoje neke ruske zvanične institucije, veliki neki novci, nije tačno, znači ruska zvanična politika podržava zvaničnu vlast i sad je sijaset nekih pokreta proruskih, vidite i na društvenim mrežama, i registruju se partije sličnog naziva nešto i režim u tome učestvovao, tako da je zbunjeno i biračko telo i sami Rusi hoće da vide koliko je ko sposoban da iznedri. To sam hteo da vas pitam, kakvu vi poziciju imate u vrhu Ruske
Pa evo, znate, ja sam nebrojeno puta bio... Jeste imali kontakte sa kim? Ja sam imao kontakte i sa Železnjakom, Jedinstvene Srbije, on je sekretar tamo za međunarodnu saradnju, Sergej Zelenjak. Ali on sarađuje, znate, i sa svima, on je bio i na mitingu na Brnjaka. Imao sam susret sa generalom Jovašovim i Rešetnikovim, gostujem često na njihovim televizijama i putem Skype-a dajem izjave, pošto pričam dobro ruski, i za televiziju Pravda, i za razne regionalne Sputnik. Televizije. Sputnik, Sputnik, da. Onda sam bio u regionu Ufa, Kazan, tako da ako se izađe na internet i na ruskom ukucu moje ime, ima dosta tih izjava i naravno kad su neke krizne situacije, situacije u Makedoniji, pa onda su me, nedavno su me zvali kako mi komentarišemo i zato nije čudno da desantnik, odnosno padobranci, kako oni ga zovu, Amerike učestvuju zajedničkim vežbama sa srpskim padobrancima, a imali ste bombardovanje. I onda sam ja objašnjavao njima u tom intervju poziciju i naše zvanične politike i vlasti, tako da da je to neka politika da treba sa jednima i drugima imamo dobre odnose, da oni kažu da to nije sedenje na dve stolice, po mom mišljenju jeste i tako, malo je to čudno, da. Da, kakav je vaš program? Šta su suštinske stvari vašeg programa? Suštinske stvari našeg programa su, znači, mi se izričito protivimo evropskim integracijama i postupanju NATO i kao alternativu toga predlažemo stupanje u Evroazijski savez na čelu sa Rusijom, Belorusijom, Kazahstanom. Jeste to bliski radikalima? To je u principu sličan program, da. Oni su to mnogo ranije zastupali, ali to je ono vreme nešto sasvim drugo bilo, da uđe se u savez sa Belorusijom i Rusijom. Da. I mi se protivimo vojnoj neutralnosti. Znači, isto se zalažemo, pošto je pri Rusiji, znači, formirana organizacija ODKB, organizacija za dogovornu i kolektivnu bezopasnost, odnosno, na ruskom to je za bezbednost. Isto na čelu sa Rusijom, Belorusijom, Kazahstanom, Tadžikistanom i čak se priključuju i druge zemlje, Kirgistan i Jermenija. Znači, taj savez, tim savezom u članu 4 tog sporazuma, svaka agresija na bilo koju članicu iz tog saveza smatra se agresijom na sve zemlje koje su članice tog saveza. Naše je mišljenje da mi, a i mišljenje mnogih ruskih sociologa, filologa, kao što je i ideolog glavni Putinov Aleksandar Dugin, da Srbija treba da načini totalni zaokret u spoljnoj politici i da se okrene Rusiji i da će na taj način, samo na taj način sačuvati Kosovo i Metohiju, i ne samo Kosovo, nego i neke druge regione koji su u opasnosti u okviru Srbije. I u tom slučaju, znači, to bi bio, kosovski problem bio bi ruski problem. I u tom smislu mi se razlikujemo od drugih... Mislite da bi se Rusi založili u većoj meri za Kosovo, koliko bi... Oni bi se založili normalno ako bi mi bili u tom savezu. Objasnit ću vam još zašto su prednosti Evroazijskog saveza. Znači, u evropskim integracijama, znači, sve ide iz jednog centra, iz jednog globalnog centra, znači Amerike i zapadne zemlje, i članice tog saveza, sve ostale su manje dominantne, nemaju nacionalni identitet. Ovde, Evroazijski savez, to nije novi sovjetski savez, znači, tu su članice potpuno ravnopravne. Onda, ogromni prostori evroazijske pružuju fantastičnu mogućnost za plasman naših i proizvoda i razvoj ekonomije. Na tom prostoru živi blizu 200 miliona ljudi. I nije tako zahtevan kao tržište Evropske unije u pitanju kvaliteta, ispunjavanja nekih standarda i tako dalje. Neki će reći, a i prvi je rekao ministar spoljnih poslova, pa znate, mi se ne graničimo sa Rusijom. Pa to uopšte nije potrebno. Vi imate primer Kaljingradske oblasti koja je enklava koja je u sastavu Rusije i ona u principu samo ima vezu, ona izlazi na more, nema zemaljsku granicu.
ali je i okružena čak zemljama koje nisu prijateljski nastrojene, Poljska i tamo bivška Latvija, Letonija, znači ona je fantastično funkcioniše. Imamo još bolji primer, Jermenija koja je okružena neprijateljskim državama, tamo Turska, Azerbejdžan, i ona je također član Evroazijske unije i ODKB. Mi imamo, znači, i reku Dunav, koja je plovna. Mi nismo iskoristili te mogućnosti. Mi možemo preko ruke dođemo od Crnog mora i pristup Rusiji i Evroaziji. Da. Osim toga, danas se ne putuje u Moskvu kao nekada danima. Moskva je udaljena 2,5 do 3 sata avionom. Prisutne su finansijske transakcije. Znači, ti aduti koji govore protiv evroazijskih integracija uopšte ne stoje. I, pa još ćemo još jedan primjer, na primjer, koliko je udaljen Izrael od Amerike. Vidite, ali u pitanju je, oni savršeno funkcionišu. Koja ste vi politička orijentacija, gde pripadate? Pa mi smo desni centar, znači u principu zalažemo se za poštovanje nacionalnog identiteta, naše istorije, i zalažemo se za saradnju sa Evropom, ne sa Evropskom unijom. Znači, u principu mi nismo protiv Evrope, na uvažavanju, znači, svih vrednosti, iako vidimo u poslednje vreme, znači, još jedna prednost Evroazijskog saveza, gde je taj nacionalni moral, odnosno, vidite, u Evropi je sad tendencija da se izglasaju zakoni o sklapanju brakova istopolnih. To u Rusiji uopšte nije moguće, u zemljama evroazijskih njima je tradicionalno porodica na prvom mestu, i u vreme Putina je značajno povećan natalitet i značajno se izdvaja više sredstava za žene koje odluče da rađaju i prvo, i drugo, i treće dete, i to se deli na rate, ne daju se pare sve odjednom, nego ono, kad je u pitanju škole, tačno namjenski da bude utrošeno u cilju stvaranja porodice. Kako ocenjujete spoljnu politiku Rusije i Srbije na najvišem nivou? Jeste zadovoljni vi stranke? Pa mi u principu smo, što se tiče Rusije, ja sam već naglasio da ona priznaje oficijalnu vlast, da Rusija ne stvara krizna žarišta kao što stvara Amerika. Ona da želi, glatko bi potpalila ovde bure baruta, stvorila neku narandžastu revoluciju. Rusija se protivi, znači, tim međunarodnim nevladinim organizacijama, pokazala se u svetu, i donese sad zakon o da tačno država, odnosno ministarstvo pravde, može da proceni koje su neprijateljske nevladine organizacije. A odgovorujući na vaše pitanje, po meni Rusija je zadovoljna što nisu uvedene sankcije i zadovoljna je u principu što Srbija nije ušla u NATO, imajući naše dobre odnose koji su uvek bili i tradicionalne i duhovne kroz istoriju od cara Nikolaja. Bili su dobri odnosi u vreme Jelcina, ali Rusija je tad bila na nogama, ekonomski i vojno sasvim urušena. Čak su bili prisutni NATO generali tamo u njenoj vojsci i mi nismo u tom periodu mogli očekivati. Rusi su nam omogućili i veoma povoljne uslove kada je u pitanju izvoz naše robe. O da, mi imamo taj bescarinski izvoz i imamo povlašćen položaj, i postavlja se pitanje isto, i kad bi uveli sankcije, mi bi najviše izgubili od tih sankcija. Nama ne bi niko nadoknadio štetu i o malo voća i povrća i drugi proizvod što ide prema Rusiji. Znači, još nešto, mi ako bi ušli u Evropsku uniju, pa mi ne bi mogli da računamo da će imati tako povlašćeni položaj. A pogotovo ako bi ušli u NATO, onda bi i Srbija, onda bi neke rakete bile okrenute, izvinite, rekli su i Sergej Lavrov, da bi morali da budu okrenute i prema Srbiji. Znači, zvanična njihova spoljna politika je u tom delu da
mi sami treba da donesemo prava neka rešenja šta je najbolje. I sam Lavrov je rekao, mi, Rusija će biti uvek bezrezervna u Srbiju, ali morate sami da odredite strateške ciljeve i svoju politiku. E, sad me interesuje, politika Srbije prema Rusiji je veoma dobra. Politika Srbije i prema Zapadu, odnosno težnja da se uđe u Evropsku uniju, je potpuno jasna. Kada bi ušli u parlament, hipotetički sad postavljam pitanje, s obzirom da u parlamentu ima stranaka koje slično ili isto misle kao vi, a ne znam da li ste na istoj liniji, tu pominjem Dveri, radikale i tako dalje. Kako bi se vi, da tako kažem, odredili, ukoliko bi ušli u parlament, je bili bi bili opozicija opoziciji ili opozicija poziciji? Pa mi bi zastupali ove stavove, a što se tiče te dve pomenute stranke, konkretno... Pa dobro, samo sam njim pomenuo kao primere. Konkretno, pa ja baš nisam siguran koliko, on je Boško je za neke čvršće odnose sa Rusijom, ja kad sam vidio tom sastanku pre te izbore kod njih i u DSS-u, nisu znali da, DSS, da. Šta su te čvršće veze. Ove, a dva puta je na televiziji njen izjavio da on nije rusofil. Znači da je on srbofil. Pa ja sam srbofil, ali nemoguće biti srbofil, a nisi rusofil. To je naše gledište. Nisam siguran, imajući u vidu i da njegova potpredsjednica Jasmina Vujić radi na Berkliju i tamo u institutu NASA. I, inače, ona je poreklom Šapčanka, kao i ja, ja je znam dobro i roditelje. Nisam siguran u njegove iskrene namere. Ljudi jedno pričaju u kampanji, u parlamentu, a kad dođu na vlast, zvanična politika. Što se tiče radikala, oni su na ovim pozicijama, ali radikali su sada urušeni njihovim kooperativnošću i sinhronizacijom prema režimu, odnosno Aleksandru Vučiću, i mislim da njihov je rejting u padu i da su ljudi zasićeni od radikalskih i poslanika i radikalske retorike, tako da verovatno će se tu umeđu vremenu iznediti neka nova snaga nacionalna, to ćemo videti u principu. Ako me pitate šta je alternativa Vučiću, pa mislim, po pitanju Rusije, nisam siguran da bi bilo bi sigurno gore da dođe da je na vlasti Janković ili Jeremić. Da ne bi imao... to sam teo da vam kažem, Vučić ima korektnu politiku. To nije sporno. Da, a ukoliko, evo, tu su Demokratska stranka, da. Dosta je bilo, Janković i tako dalje, kako gledate na njihovu politiku? Znači, može se zameniti dosta toga SNS-u, ali što se tiče od toga, normalno su prednosti u odnosu na Jankovića i Jeremića. Pa što se tiče Jankovića, on svaki dan daje drugačije izjave, vidi da on ima problem u tom pokretu, da čovjek nije u politici, da je on bio ombudsman tamo, da je ovaj, na tim predsjedničkim izborima građanski Beograd ga malo iznedrio, da se loše snalazi, da je to napravio rezultat na zahvaljujući infrastrukturi Demokratske stranke. Ali njihov je problem što je njihovo biračko telo slično. I Saše Radulovića, i Šutanovca, i Remića. I onda dolazi do prelivanja. Samo je pitanje kad će kome uzeti više tih glasova. Kažete mi, kakav je dalji plan? Beogradski izbori su izvesni. Parlamentarni izbori nisu izvesni. Ima neki koji kažu da je ovo taktički potez da će Vučić raspisati parlamentarne izbore. Zašto se vi pripremate? Odnosno, šta je vaš dalji plan? Mi se pripremamo i za Beogradski. Ja sam juče pre dolaska u Pirot bio u Beogradu i tamo ćemo imati listu koja okosnica je pokret veterana Srbije, znači ljudi koji su izvojevali i prošli kroz ratove u prošlom periodu. Vidjet ćemo kako ćemo proći, mi se nadamo da ćemo postati parlamentarni, bit će velika konkurencija, mnogo lista. Isto tako u Pećnici imat ćemo listu, ti izbori lokalni su 24. decembra. Pripremamo se za koliko možemo za izbore kao će biti sutra, ali eto, mi nismo imali odbor u Pirotu i znači ovdje je sad... Ovdje ćemo, planirate da sad u Pirotu? Povereništvo, da, upravo je moja poseta u tom delu, da našao sam određene kontakte i ljude koji će se zauzeti i bit će obezbeđen tu jedan prostor da ruska stranka počne da rade. Znači,
nas neprestano dele, kao da to nismo jedan narod. Ruska stranka znači da smo mi, volimo Srbiju iznad svega, ali najbolje ćemo doneti Srbiji uz saradnju sa Rusijom. Znači, prvo volimo Srbiju, pa Rusiju. I nema tu... Pa dobro, i Srbi vole generalno Rusiju. Generalno, i nema nikakve tu neke lažne patetike da mi sad, da smo mi produžena ruka nekoga, da spravimo nekom reklamu, da je neko nas unajmio, da daleko od toga, mi smo potpuno samostalni, iza nas ne stoji niko, sasvim skromna sredstva ograničena, radimo na entuzijazmu i ono što je nas razlikuje od drugih stranaka, veže nas entuzijazam i ljubav prema Rusiji. Da. Moram na kraju da vas pitam, mada pretpostavljam kakav stav imate, s obzirom da su mnoge poznate ličnosti, evo i patrijarh Irinej, njegova izjava, kako komentarišete ove poslednje događaje u Hagu? Ili sve događaje u Hagu? Pa ja mogu, kao i najveći deo srpskog naroda, da komentarišem u tom smislu da je Haški sud antisrpski, da je i formiran da bi Srbija se tu osudila, malte ne, da se dokaže nekakav genocid. Kolektivna odgovornost. I opet se vraćam, da bi ta rezolucija i prošla, ako se sjećate da nije bilo ruskog veta, prošla bi ta rezolucija. Velika Britanija se strahovito zalagala da se stvori ona tema na srpskim narodom. I ako se sjećate opet u UNESCO, najveći broj zemalja predvođen Rusijom i članicama BRICS-a je sprečio da dođe do prijema Kosova. Pa normalno da osuđujem i čitav normalan svet to osuđuje, jer evidentno da je to bio građanski rat i da je Ratko Mladić normalno, po našem mišljenju, heroj. I juče imamo i zvaničnu informaciju i Marije Zaharove, zvaničnog predstavnika Ministarstva inostranih poslova Rusije, gde je ponovila ovo što sam rekao, da te 90. godine su bile takve, ali da je sud formiran na antisrpskim principima, da nije bilo merila adekvatnih. Vidite da koliko je tih zločinaca prošlo nekažnjeno sa muslimanske i hrvatske strane, ali eto, preživjet ćemo i to. Nadamo se da će se globalna politika u svijetu promeniti i menja se, više ne postoji da se formira jedan centar, dokaz je za to Sirija. Sirija, znači, gde je Rusija značajno zalegla u tom smislu i vidite da tamo su te snage muslimanske, ti banditi i taj, koje su sa svih prostora uzimale te dobrovoljce, da su pred porazom i to je jedan pokazatelj da Rusija više neće da bude posmatrač i njena tvrda politika, odnosno poštena je to politika Putina, znači da ne dozvoli da je neko ugnjetava, čak ni te sankcije Zapadu ne donose neki rezultat. Rusija, ona je prošle godine imala samo 2015. jedan pad od 1,5%, a 2016. beleži od 1,5% rast. Čak su doprinjene da razvije neke svoje industrijske grane koje nije imala. Znači. I za kraj, s obzirom da smo u Pirotu, kako su vam planovi kad je u pitanju Pirot? Jeste ozbiljno zagrizli u smislu organizacije, logistike i tako dalje? Pa jesam, ja sam imao sreću da upoznam ljude koji imaju malo iskustva u politici i neću sad govoriti o tim imenima. Nadam se, informiram da će uskoro izaći zvanično, da će biti formiran da inicijativni odbor i da će nedaleko od toga, tamo možda početka sledeće godine, biti održana i osnivačka skupština gradskog odbora u Pirotu. I ne samo u Pirotu, u Beloj Palanci imamo dobrog čoveka, adekvatnog, i on je isto u fazi formiranja odbora. Posle ovog vašeg razgovora i gostovanja na televiziji idem u Knjaževac, isto tamo imamo poverenika, da u tom delu, da nama je ta jugoistočna Srbija bila na neki način slaba tačka, ali znate kako, mnogo je stranaka na političkoj sceni. Za jednu malu državu. Za jednu malu državu,
U principu, mi smo otvoreni za sve one kojima je Rusija na srcu. Normalno pozdravit ćemo sve ono što je dobro i konstruktivno vezano za Zapad, ali kako sad stvari stoje, malo je toga što mi možemo da pohvalimo u odnosu prema našoj zemlji. Mnogo hvala za razgovor. Ono što je uslovno naša životna politika, to je da se kvalitet života u ovoj zemlji popravi, da ljudi žive dobro, da žive mirno, jer nam je dosta svega i svačega. Hvala i vama, ja pozdravljam vaše slušalce i sve građane Pirota. I ukoliko ih zanima ovaj naš program, bit će obavešten uskoro i bit će otvorena kancelarija nedaleko od vaših studija, tako da mi se ne bavimo samo politikom, mi se bavimo i organizacijom kulturnih događaja kroz razmenu studenata, znači mogu i mladi da nađu svoj interes, da školu, koga zanima školovanje. Možete pokušati eventualno nešto u privrednoj politici da pomognete. Kako da ne, pa ja koliko sam čuo, če su mi rekli da ovde nije ništa otvoreno u zadnjih 20 godina. Kako da ne, znači ja imam dosta i prijatelja u Sankt Peterburgu i Moskvi i u tom delu ćemo svakako... Pirotska gimnazija ima saradnju sa Sankt Peterburgu, sad su bili iz Sankt Peterburgu. Odlično, drago mi je i želeo bi da se taj ruski jezik izučava. On je u Americi najizučavani strani jezik, a kod nas je zapostavljen. Kada sam ja išao u školu, on je bio 80% ruski, a 20% svi ostali strani jezici. Tako, ali sad je, nažalost, to obrnuto, ne znam kako je u Pirotu, ali apelujemo, jer veliki broj ljudi u svetu govori ruski jezik, već te pomenute zemlje, bivše Sovjetskog saveza i tako dalje. Gospodine Nikolić, hvala vam za razgovor. Hvala i vama, sve najbolje.